Pandemija COVID-19 je ostavila već brojne posledice, a sa nekima ćemo tek da se susrećemo u vremenu pred nama. Mame nisu okej, to nam poručuje Centar za mame. Sa mnom u studiju Jovana Ružičić, osnivač Centra za mame. Dobro jutro, hvala Jovana što si ovde da govorimo o uvek važnoj temi, a tiče se mama. Dobro jutro i hvala tebi na pozivu i prilici. Pitaću te odmah kako su mame. I šta to nije okej? I do kakvih ste saznanja došli pokrenuvši ovo istraživanje? Veliki broj mama je zaista na ivici pucanja. Saznali smo svašta, pokušavali smo sa ovim istraživanjem Mama kako si, da saznamo kako se u poslednjih godinu dana promenilo majčinstvo. Šta je sve uticalo na mame u poslednjih godinu dana i zaista smo se fokusirali na ovu izmenjenu stvarnost, odnosno život pod koronom. I saznali smo da oko 60% mama kaže da su im se značajno uvećale obaveze nego u poređenju sa periodom pre korone. Saznali smo kroz različita pitanja, vrtimo se negde oko brojke, oko 60% mama koje smatra da im je potrebna stručna psihološka podrška, oko 65% mama koje smatra da će pući makar jednom nedeljno, a mnoge od njih više puta ili čak svaki dan. Jednostavno, život se za mame značajno promenio. Nije da je naš život bio 100% idealan i onda došla korona i srušila nam sve. Mislim, mame su se inače raspadale i pre korone. Zaista nas se očekivalo da budemo i stonoge i 100 ručice i da možemo sve i da imamo i karijeru i da deca zdravo jedu i da razvijamo sve njihove interesovanje i sve njihove potrebe u isto vreme, naravno, dok izgledamo kao manekenke bez bora, pora i celulita. Tako da, nije da je baš idealna situacija bila pre korone, ali čini mi se da je korona samo ono što je već bilo problematično istakla u prvi plan i postavila na jedan potpuno novi nivo, gde se od žena primarno očekuje da će raditi sve oko kuće. Mi smo imali još jedno istraživanje pre skoro godinu dana gde smo saznali da su mame u 80% porodice zadužene za sve online školske akcije. Dakle, imamo mame čije deca su kod kuće. Mnoge škole su radile online u poslednjih godinu dana, zapravo većina škola. Te sve škole rade u isto vreme kada je radno vreme mama. A možda su te mame, iako su radile, ako nisu na trudničkom i tako dalje. A većina njih nije radila. 80% ovih mama koje su popunile ovu našu anketu su žene koje su zaposlene puno radno vreme. I one su samo pored tog svog posla dobile još jedan, a to je online škola i bavljanje sa decom. A da li je bilo onih koje su radile i od kuće? Da, oko 48% mama je, mislim, radilo od kuće tokom čitave pandemije. I zamislite, imate decu, radite od kuće, radite oko kuće i oko dece. I oko njihove škole. I sprskate alkohol dok sve to radite. Da, da, da. Mislim, baš je onako bilo poprilično uzbudljivo. Pa ti si mama dvoje dece, tako da si primer i možeš da kažeš odmah i svoje iskustvo. Ja, moje iskustvo je bilo, možda je ovo za psihijatra, ne za televiziju. Ali je bilo prilično zaista intenzivna godina dana, gde sa jedne strane imam sreću da je moj posao vrlo fleksibilan, a gde sa druge strane, pošto jeste fleksibilan, onda na njega treba da dođe red. I zaista ispunila sam otprilike 7% stvari od onih koje sam planirala u poslednjih godinu dana da uradim. Jedva sam uspevala po nešto da radim, a deca ne idu u vrtić već više od godinu dana. I sada razmišljam, nekako smo svi, čini mi se, pre godinu dana mislili, ma sad za par meseci pa će da bude bolje, pa će ovo, pa će ono. A trenutno se ne vidi kraj pandemije, a ja ne znam koliko mame još mogu dugo da izdržu. Da izdrže. Šta nam još kažu ti statistički podaci? Mame kažu da su bile manje produktivne, što naravno je za razumeti. Što se poslodavaca tiče, oko 80% žena smatra da su se njihovi poslodavci trudili da ih zaštite ili najbolje što su mogli, što se izloženosti drugim ljudima tokom rada, a opet jedna petina mama se nije osjećala bezbedno na sopstvenom mestu, tako da na sopstvenom radnom mestu, što nije mala stvar. Saznali smo da je tek oko 40% porodice imalo neku pomoć baka i deka, ostali nisu imali, naravno... Pa nisu ni mogli roditelji da vode decu kod baka i deka zbog čitave situacije. Apsolutno, dok se naravno količina obaveza oko roditelja i starijih članova porodice izuzetno povećala. Ali meni se zaista čini da je glavna tema ovog istraživanja zapravo to mentalno zdravlje mama. Jer su mame zaista
ovu pandemiju odradile onako carski, a ne znam koliko još dugo možemo da izdržimo. Ono kako se kaže, žena, majka, kraljica. Apsolutno. I to sad je sada došlo do izražaja. Ali da li sada nakon ovog istraživanja ste došli do onoga što bi trebalo promeniti? Da, pa imam nekoliko stvari. Mislim, teško je, nisu mame jedine koje pate pod pandemijom. Mislim, pandemija je apsolutno uticala na svaku osobu na ovoj planeti. Nemoguće, mi se bavimo mamama i pričamo o mamama, ali jasno mi je da je to jedan problem koji je obuhvatio čitav svet. Ima nekoliko stvari koje treba da se promene. Još bih samo da spomenem da smo mi ovo istraživanje objavili simbolično 8. marta, jer smo želeli da ukažemo na jednu glavnu stvar. A to je, čini mi se, da je naša generacija, moja i tvoja, Adrijana, da smo mi došle najbliže toj rodnoj ravnopravnosti za koju su se naše pretkinje zalagale. Tačno. A da nas je pandemija samo podsjetila, čekaj, može tako dok je okej. Ali kada je stanje krize, a pandemija apsolutno jeste stanje kriza, krize, da. Apsolutno jeste, onda zapravo se vratimo na one tradicionalno žensko će ovo, muško će ovo. Tako da jedna od glavnih preporuka je da na svakom segmentu društva radimo na toj rodnoj ravnopravnosti, jer da to nije tako, onda se ne bi očekivalo od mama da budu te koje apsolutno sve završavaju. Isto mislim da je jako bitno da pričamo o tome i zato ti hvala na pozivu da dođemo ovde jutros, jer mame, jedna od stvari koje smo saznali je da oko 80% mama redovno ili makar ponekad prebacuje sebi sve što nije stiglo da uradi. A tek svaka treća stigne sebe da pohvali. I zato je bitno da se čuje ovaj glas, da mamama nije okej, da smo crkle, da smo se umorile, da je ovo teško i ajde da se ne pravimo da je fantastično, ajde da ponekad same sebe potapšemo po ramenu i da kažemo da je to okej. Bravo. Ali ajde da mi ovde spomenemo i tate. Da li... Evo, kakva je situacija, što su mame rekle, koliku pomoć imaju od tata, odnosno od svojih supružnika, partnera? Da, mi smo saznali u istraživanju, dakle, svaka 2/3 mama smatra da im se život značajno promenio od kako je došla pandemija, dok od tih istih mama 1/5 tek smatra da se njihovim partnerima promenio život i da su oni sada više uključeni. Dakle, svaki peti tata i 2/3 mama. Imamo veliku, veliku razliku i to treba da bude, ti procenti treba da budu približni jedni drugima. Ne kažem da nisu sve tate, naravno da jesu i zaista živimo u vremenu aktivnih očeva, samo njihov broj još uvek nije 100% i treba i takako da radimo, jer sve što mi želimo kao centar da postignemo bez tata stvarno ne možemo. Hvala ti na ovim porukama. Nastavljamo da pratimo vaš rad i da upozoravamo i iznosimo. Hajde da ne bude preteće, upozoravamo, ali verujte da ovo jesu alarmantni podaci i verujte da treba čuti nekad taj poziv u pomoć na vreme. Hvala, Jovana. Hvala tebi. Vidimo se novom priliku.